mogao sam 100 puta, nego ja, tako. Ja, meni duša boli za kazna, za koliko ih ima, nema ništa. Kunica je jako. Neka, ne, ali neće ti sve. Neki jako dobijem sve. Ako dobijem bilo šta ovdje. Dobit ćeš ti, daj, lune me ne zemba. Šta ja da kažem s nulom, ljudi izlazimo odade sa nulom. A stvarno kad pogledaš, brate, stvarno sam zaslužila. Vidi. Stvarno sam zaslužila. I kao negativan i pozitivan lik, nebitno zaslužila sam ga. Bila si, imala si vodeću žensku ulogu. Pa da nije bilo mene, ne bi se njela desu. Što mi je on usao da pitan se zaljubio mene? Nikad u životu, bre. Pa čutao bi do sad. Pa evo sad bi ležao u krevetu i čutao i pričao da voli ženu, ustao bi za stolom i bi pozdravljao. 100%! Za pamti jednu stvar za buduće. Pa, to je... Pa, sam je sve jasno. Za pamti jednu stvar za buduće. Muškarca kad upoznaš i kad kreneš njim u vesu. Kakav je prema bivšoj, takva će bude prema tebi. Ma neki, ja mu ženim sve čovjek sveta. Da li mislim da je on najbolji čovjek kog sam ja, jedan od najboljih kog sam upoznao. Ja, da li on je kvalitetan, dobar je, pametan sve, ali ja mu ženim sve čovjek sveta. On je samo čovjek. Ja sam čista, ja nisam ništa nikog lagala, to nisam što radim. Ali kako onda, ako ti dobro radiš te stvari, povređuješ ljude oko sebe? To je za mene neka druga stvar, ali ja ne mislim da je on loš čovjek. Pa, ja ne mislim da je niko od nas ovdje loš, ali je činjenica da... To je više neka nesigurnost, nešto, ne znam šta je, ali... Radi stvari koje su povredile dve osobe. Koliko sam ja skontala... Koje navodno voliš, voleo si, šta... Koliko sam ja skontala, on je u stvari čovjek kojim treba žena u životu da ga gura. Ne u smislu, ne u smislu financijskom, nego... Prosto je čovjek koji... Meni njega žao. On je u stvari, ja sam danas rekao da se tu vas dve njegove žrtve, u stvari on je sam svoja žrtva. Sam svoja žrtva. On je jedina tu žrtva sebe. On je žrtva sebe i svojih postupaka. Da. Znaš, vas dve... Šta je meni samo krivo? Meni je samo krivo zato što je on nije dao šansu da vidi kako bi napolje ovo sve izgledalo. A dobro, vidiš da on hoće i dalje, ti sta koja neće. Pa naravno da neću kad me zajebava od 6 do 9, je sa mnom od 9 do 12 s njom tamo, smeje se, peva pesme, uživa. Ti miš da je to normalno? Aj, molim te. Pa naravno da nije normalno. Da uveče dođe i mene uvati za ruku, grli i priča. Mislim, što sam ja, Miki vidi, ja sam klinka, ali nisam budala, jebote. Što me niko da zajebava ovde. Dovoljno sam se ja ponizila zbog njega i čutala na početku i sakrivala i šta sam se radila zbog njega. Tako da vi to zbog pola toga ni ne znate, veruj mi. Mi ovdje ne znamo ništa. Ja između vas troje ne znam šta se dešava. Niti me ne verujem nikome, ti kažem, ne verujem ni tebi, ni njoj, ni njemu. Jer je jako teško, posle svega šta sam gledao ovdje, šta se dešavalo, odjednom sad ovo, gde mi je sve jako čudno, sumnjivo, odjednom... Ti nisi ni sjebana, ok, valjda si ti prelomila u glavi. Da li je to neki vas dogovor? Miki, samo sad ćeš pitati. Meni je moja majka posljednji put kad sam dobila ovaj poziv. Ja sam skonto poziv. Ovako mi je rekla. Ako se unala u kameru, rekla mi je lunči moja. Sa suzom očima. Ako hoćeš da me vidiš živu i normalnu u studiju 31. maja, nemoj ovo da mi radiš. Sve ti je rekla. Samo zamisli kako je mojoj majci, Miki. Ona gleda, ja znam, ona gleda 24 sata, ona je terećena, ona se unijela, ona kada je ona ode u realitiju. Nju boli da vidi mene, da ja svaki dan, da šta ležim ovako. A šta sam ti ja pričala? Zbog čovjeka koji nema da kusam da kaže za stolom, e bre, volim ovu, ne volim ovu, oću ovo, oću ono. Reci, i da je s njom, reci, samo reci bilo šta. To su izgleda neki spolni faktori na koje on ne mora... Ja nisam rekao da su vaši problemi, ja sam rekao da se on promenio od kako se vratio sa... A onda se promenio, pa ja sam prva... Ajde sad ti njim objasni, kako ti možeš, evo sa Filipom s njom, si odao 8 mjeseci. Znaš i sam koliko smo se, koliko smo bili željeno drugog, vatamo se, ljubimo se, grlimo se, hoćemo se, praktikam sve, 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 sve. Samo preko noći ti bežiš od mene. Aj, molim te mi objasni to. Pa ne znam to, ali to je ono što sam ja komentarisao, pa si ti naljutila na mene. Ali govoriš kao, ne, ništa se ne premenilo, ima emocije, sve samo kao, on mene upoređuje kad sam ja bila, znaš kad sam bila bolazna, kad sam imala širihiju, kad sam vaja ono, ležala u rehabilitaciji. Ja nisam tela njega da pipnem, jer mi je bilo mnogo loše i svi su mi se gadili, takva sam bila, toliko mi je bilo loše. I njega je to mnogo bolelo, on je mislio da njega više ne volim. I on upoređuje se, pa kako je tebi bilo, tako je sad i meni. Ne možeš ti, sam bila bre mrtva bolesna, nije bilo do života, kamo li da se ljubim sa tobom. Vidi, to meni ne ide u glavu. Ja sam ti rekla dosta stvari u rehabu koje si ti, u stvari u izolaciji koje si ti skontala u svojoj glavi, ako si ovo, sve što sećaš da sam ti rekla. Ona je bolesna, cela priča između nas. Naravno da je bolesna. Mu, žena i devojka. Skloniš se sa strane, vodiš svoj život i misliš o sebi.
po toj radi. Jebote, gledaj, to radi zadnje tri dana. Pa no, sve to desilo zadnje šest dana. Da se vi volite, i volite se, i ljubav je to, ali jebeš ti tu vezu, ako ti u toj vezi veneš. Vi patite oboje. Znam da mu je teško. Viki, ti kad si nešto siguran, da. Tebe ne zanima druga strana. Šta sam ti ja rekla? Razumeš? Oni da li ide kod nje da je pita što ti ovo, što ti ovo. Če tebe zanima, ti tražiš neko opravdanje, nešto tražiš da bi se možda nešto promijenio. I posle svega izgovorenog i učinjenog. Kod bazena sam ti rekla, između vas dvoje stvari ne funkcionišu kako misli. Pa da. Znači, on zna da neće ti. A znam ja. E, ništa, i onda ti očekuš od mene da ja mislim da je to normalno. Da, nije. Nećemo više, idemo, ajmo. Nećemo. Ajmo, ljubavi mi. Ajmo, idi uživajte, vi, ja idem ja da igram košarku. Malo izmasirati ovdje. Ko će mene da masirati? Ja ću.